Kako bi bilo da su tata Ljuba i mama Nada stvarno rekli šta misle? Pa gde nađo se na ovu skupoću? Simba, do sad smo tebe izdržavali, a sad moramo i njega. Evo, poslušaj. Ko će svatbu da plati, a? Ne liči mi da će mladoženja. Srećom Societe General ima specijalnu ponudu. Sniženu fiksnu kamatnu stopu na dinarske keš i kredite za refinansiranje. Societe General, jer igramo u istom timu. Sada smo